Veliki pozdrav svima, bratići moji, dobrodošli u novi Russian Fishing video na kanalu. Danas ćemo da pecamo štuku na Oldburgu i veoma sam uzbuđen što ćemo danas peciti štuku. Nisam je davno pecao, ono otkako sam izvedio onog trofeja 12 kila, tako da eto, vraćamo se nazad i uvek se rado vratim na Oldburg, pogotovo kad je sad imam jerking rod i ceo rig. Tako da, ajmo da vidimo šta ćemo koristiti. Znači, kupio sam ovaj štap, to znate. Dajte da se pristimo ako ne znate. Zove se Karelia Jerk i vadi 34,1 kg. I nisam ga kupio zbog tih specifikacija, nego više zbog izgleda. Jer vidite, ovo je zlatno. I onda ova Beluga Imperija je zlatna, tako da bukvalno ide jedno uz drugo. 28,5 kg line, 22 kg steel leader i Ripper Jerk F10 010. Znači, to je taj koji trenutno radi na Oldburgu. Bar sam ga ja testirao. Ok, ovdje smo na spotu 50-57, znači G3. I bukvalno sam ovdje, vidite, znači samo dođete ovdje na ovaj čamac. I to je to. Imamo već dve štuke, znači ja sam već zabacivao, tako da bacamo tamo onu travu, znači northeast. I samo radimo jerk. Bukvalno, znači walk the dog i to je to. Uglavnom, braćo moja, lupite jedan veliki like i idemo do 150 lajkova. Subscribeujte se ako niste jer vidim da, op, evo riba. Oko skoro 50 ljudi nije subscribeovano na kanal, a gleda moje klipove, tako da ono, zašto se ne bi subscribeovali? To je vama čas posla, a meni puno znači i ono, eto. Došli smo do 6000 subscribera, tako da želim svima da se zahvalim na tome, znači svima što su me podržavali i što me podržavate i dalje i što gledate moje klipove i ono, hvala svima još jednom, tako da puno sam srećen zbog toga. Evo ga ovdje vetar, da li će da nam smeta, vidjet ćemo, op, izgleda da neće, evo je riba. Rekao sam previše stvari, ali nadam se da ste sve pohvatali što sam rekao. Evo štukica od možda kilo i po, odlično, idemo dalje. Nadam se da ste pohvatali sve što sam rekao. I eto, zaista sam srećan, tako da sa velikim uživanjem snimam ovaj video. Znači, prešli smo 6000, to je jedna lepa prekretnica, tako da stvarno sam ponosan i na sebe i na vas. Ok, ajmo da pecamo, braćo moje, znači ovdje radimo klasičan walk the dog i to je sve što treba da radimo. Znači, ja ovako volim da gledam u vodu i vidite, imamo konstantno walk the dog. Nekad se izgubio, evo sad se izgubio, ali ponovo se on vrati i to nije ništa strašno. Ok. Evo je, ova je dobra. 2300, bukvalno ispred nogu je uzela. Idemo dalje. Ne znam da li vi mrzite vetar kao što ja mrzim. Tako da, bukvalno mrzim ga i u igrici, a ne samo u real life-u. Ali evo, pada, znači bio je na skoro 7 metara u sekundi, sad je već na 3, tako da to je to. Nadam se da će tako i ostati. Ajmo dalje, znači, na ovom spotu baš lijepo radi, znači ima još par spotova gdje lijepo radi štuka, ali on, ovaj mi je tu nekako omiljen zato što je najbliži i onda tu se rado vraćam. Tako da, iskreno više volim da pecam štuku na Oldburgu nego na Ladoga Lake, ne znam iz kog razloga. Op, evo je ovdje, a ovo je prč, uzeo ga je bukvalno ispred. Evo ga, spusti se skroz vetar, to je sjajno. Tako da, odlično, odlično. Sad je sve super, braćo moja. Evo ga, 1,3 metara u sekundi, odlično. Eto kakav je to štap, znači kakav je to rig. Definitivno ide jedno uz drugo. I nadam se da će dugo da me služi. Skoro sam radio kočnicu Beluga Imperial. Znači friction break je bio tu negdje na 15%, 10 dana koliko. Tako da sam to morao malo da sredim. I sada grmi, znači sada je brutalna. I ova štuka mi uvijek uzme ovdje negdje. Znači uvijek ovdje negdje. A dobro, izgleda da sad neće. Ok. Ne može svaki put, idemo opet onda. Znači bacamo sve na isto mesto. Primijetio sam da štuka radi ujutru do nekih popodnevnih sati i onda samo se ugasi onako. I bukvalno skoro da, evo je, skoro da nemamo udarac ni jedan u toku dana.
tek onda možda pred mrak nešto. Ali ono glavno, ona aktivnost ribe, kao da prestane tokom podneva i to je to. Evo je lepa štukica. 2,400 kg. Idemo dalje. Nekako kao da se ugasi posle podneva, ali sad ćemo da vidimo. Evo ga već sad oko podneva. Ako se ugasi, rip. Ali dobro, bitno je da smo mi uživali. Naravno, lepo je da se ima što više riba. Ajmo da vidimo. Znači, konstantno ovako, na neki isti interval između povlačenja ovako. Evo je, opa! Flagovana je, dobro. Znači, ili mi uzme tamo, ili mi uzme ovdje ispred nosa. Ali bitno je da uzima, to je najbitnije. Ajmo dalje. Evo je, opa! 2,500 kg. Znao sam da će da ga uzme. Znači, bukvalno sam znao da će da ga uzme. Bio sam ubeđen. Znači, aj rekao još jednom da ga cimnem pred kraj, znači da ne izdignem i uzme bukvalno. Tako da, to je sjajno. I još jedna caka ima kod pecanje štuke. I zašto sam baš odabrao ovakav spot, ovakvo mesto? Hop, evo ga nešto. Znači, veoma je bitno kad pecate štuku da stanete na takvo mesto gdje ćete jednim povlačenjem, znači, evo ovdje imamo neku malu, jednim povlačenjem da pokrijete više mesta. Šta to znači? Znači, ja sam pokrio onu obalu tamo, do tu, znači do sredine, i pokrijem onda ovu obalu ovdje. Znači, bukvalno sam pokrio 2 do 3 mesta jednim zavačajem. To je mnogo, mnogo važno. I vidite, ako neće riba da mi uzme na onoj strani obale, pošto inače štuka uzima najviše blizu obale, bar ovdje u igrici, koliko sam ja video, onda će ona da uzme ovdje negdje, znači, prema ovoj drugoj obali. Op, evo je. Zaista lepo radi, nema šta, znači, evo je jedna isto flagovana. Šteta što nema onih od 5, 6, 7, 8 kila. Ali možda će i biti, nikad se ne znam. Op, evo je, znači, bukvalno odmah ni spustio nisam. Ovo je isto neka malo sitnija, ali dobro. Vidite, ova Beluga Imperial je baš spora. Tako da 30 retrival speed na njoj i na nekoj običnoj spinning mašini možda 20. Eto, tako lupio sam, ali da znate da je baš spora. Ako pecate, na primjer, na wobbler, stavite još sporije. Ok, ajmo dalje. Ovdje mi sve nešto miriše na neku ogromnu ribu. Ali eto, neću ništa da kažem. Samo ću to reći. Pa ćemo da vidimo šta će da se desi. Op, evo je. Evo vidite, ovo je malo veća riba. Ali svaki zavačaj, nevjerovatno. Ne toliko veća, ali veća od ovih. Znači ima oko skoro 2 kila, da. To je to, idemo dalje. Znači radimo perfektan walk the dog. Znači što se mene tiče, sve je perfektno. Znači ništa loše ne radimo. I retrieval speed. I znači ovo twitchanje ili walking dog. To jest walk the dog. Znači sve je odlično. Sad je samo do ribe. Da li hoće da ga uzme ili neće. Ok, morao sam da radim neki screenshot zbog toga. Smo malo stali. Vidite, sad smo prešli na drugu stranu obale i sad bi ovdje trebali da imamo neki udarac. Sad nismo imali, znači ja mislim da je ovo prvi zabačaj bez udarca, bez akcije. Tako da ništa, idemo dalje. Za sad riba i dalje radi, da li će da stane, ne znam, vidjet ćemo. Znači već smo prešli podne. Op, evo je. Ovo je malo veća. Opa, 2,5 kila, odlično. Znači pa tu se kreću sve oko 2-3 kila, znači tu su sve. Ali dobro.
bitno je samo da ih ima, znači što više, što više štuka, više para. Naravno, bitno je i velike da su. Ali bitno je i buy trade, znači koliko često uzima. Vidite, sad mi ne uzima tamo, nego mi više uzima ovdje na drugu polovinu, to jest bliže drugoj obali. Evo je, evo bi trebalo da ima, opa, matori, ova već ima, ova je dobra. Ova je najveća da se gledaj. Ova je da sad najveća, ova ima jedno 5 kila, a? 5 kila tačno, bravo matori, bravo. Odlično, idemo dalje. Ovo nisam očekivao, braću moja, i vidite, prelepo iznenađenje. Znači, upornost je veoma bitna, pored spota i svega što, znači, pravilno radite, je veoma bitno da ste uporni. Znači, to je neka treća stavka koju mora da znate. Znači, upornost, ali džabe je da ste uporni ako nešto dobro ne radite. Znači, morate da pogodite i varalicu, i brzinu, i sve. Znači, ovo je isto walk the dog, znači, sve živo morate da pogodite. I kad ste sve uradili i spot, onda upornost, znači onda budite uporni i onda će da se isplati to. Vidite, sad nismo imali ništa. Idemo dalje. Znači imamo za 13 minuta nekih 1, 2, 3, 4, to je 11 riba. To je sasvim odlično po meni. Op, evo je, znao sam da će to uzmeti tu. Ali bukvalno sam znao. Zato uvek ostaje malo prostora. Evo je. Znači, zato uvek ostaje malo prostora, onako, kad približim varalicu do mene. Znači, uvek malo još na kraju ostavim za još jedan mogući kriz. Tako da, evo je nešto malo. Ajmo dalje. Dobar udarac. Evo je lepa štuka, braću moja. Ovo bi trebalo da ima oko 3 kila. Dobar udarac je bio. Ova ima 3200, odlično. Znači, pecat ćemo, koliko već pecamo, 19 minuta. Ajde, vidjet ćemo, pecat ćemo još. Verovatno 20 minuta i to će biti to. Znači, još minut, to je još 1-2 zabačaja. Tako da, ajmo da vidimo dalje. Evo je, još jedna lepa. 2.15, idemo. I evo, braću moja, posljednji zabačaj za danas. Štuka je lepo radila. Znači, solidno. Nije ono ništa sad, da kažemo, neverovatno, ali definitivno lepo radila. Mogli su neki veći komadi da dođu, ali buy trade je bio, odličan. Tako da, evo je posljednja za danas. Nije velika, kolika je, da vidimo. 581 gram, pustit ćemo je, okej. Znači, za 25 minuta imamo 12, 13, 14, 15, 16 riba. Okej, idemo da vidimo koliko je to silvera. Uglavnom, lepo je bilo, znači lep buy trade, dobar spot, definitivno. I možda sam trebao da pecam, pošto je ovo F10, možda sam trebao sa F12 da pecam, zato što je veći. Ali dobro, okej. Znači, imamo 100 silvera za 25 minuta, nije ništa specijalno, nije ni loše. Tako da, s obzirom da nismo ništa uložili, što nisam prodao sve, ajde ovako ćemo. Okej. To je to, braću moja, nadam se vam se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se i pratite me na Instagramu. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!